izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ko je zaista Ivana Bumniković? Ona nije mogla da se ističe u Hurricane. Kao zvezda. Ovo je njena rodni grad i njena priča. Nije imala podršku porodice što se tiče tih nastupa. Ona je puna energije bila uvek. Puna energije i kretala se, igrala, skakutala. Je li je bolja bila u grupi ili sad solo? Pa ja mislim da je bila bolja u grupi. Imala je dugu vezu sa jako finim i kulturnim momkom. Koji... Pa izdvajala se, ali je bila i druželjubiva. Ona je odrasla, da kažemo, z meni. Ja je smatram svojom mlađom sestrom. Emisija Metar moga sela. Subota u 16 časova. Samo na Blic televiziji.